Najlepše bajke sveta. Petar Pan. U jednoj mračnoj ulici u Londonu živela je porodica Darling, otac, majka i njihova deca Wendy, Michael i John. Dečaci su obožavali da im sestra pre spavanja priča čudesne priče o Petru Panu. Petar Pan je mali dečak koji je odlučio da nikada ne odraste. On živi daleko, daleko u nedođiji zemlji puno iznenađenja. Jedne večeri Wendy je ponovo pričala priču o Petru Panu. Dečaci su bili oduševljeni njegovim pustolovinama. Ali to veče je bilo posebno, jer je stigao Petar Pan i njegova prijateljica Vila Zvončica. Doleteli su tiho, spustili su se na otvoreni prozor i namestili se da slušaju šta to o njima Wendy priča. Petar Pan je jako voleo da sluša te priče, pa je poželeo da ih čuju i njegovi prijatelji, izgubljeni dečaci. Odlučio je da povede Wendy sa sobom u nedođiju. Wendy se oduševila pozivom, ali je rekla da ne može nikuda bez svoje braće Johna i Michaela. Petar je rekao da mogu i oni da pođu. Petre, kako ćemo da putujemo? Upitala je Wendy. Letet ćemo, odgovori Petar i pokaza svojim malim prijateljima kako se leti. To je tako jednostavno, kao da brojiš do 3. Dovoljno je samo da poželiš, uzmeš malo vilinske prašine i onda malo vežbaš. Svi su uzleteli sa otvorenog prozora i krenuli prema čarobnoj nedođiji, ostrvcetu moru koje nema ime. Čim su se spustili, počeli su da razgledaju nedođiju. Jako im se svidela, a posebno su bili očarani Petrovom podzemnom pećinom, smeštenom u deblu jednog drveta. Tu su upoznali izgubljene dečake, koji su bili oduševljeni što je stigla Wendy koja će im pričati divne priče. Izašli su i plesati sa indijancima koji su im bili jako dobri prijatelji. Jednog dana, gusari predvođeni kapetanom Cookom zarobili su Lili tigricu, indijansku princezu. Zatim, kad Petra Pana nije bilo na ostrvu, kapetan Cooka je zarobio Wendy, Johna i Michaela i odveo ih na svoj brod. A sada, mali moji prijatelji, reče kapetan Cooka, obraćajući se deci vezanoj za veliki jarbol. Možete izabrati što vam se više sviđa. Ili ćete postati gusari, ili ćete se prošetati po dasci i biti potopljeni u moru. Bićemo gusari, izjavili su dečaci, ali Wendy nije htjela o tome ni da čuje. Stidite se, povikala je. Petar Pan će nam pomoći. Wendy je bila u pravu. U tom trenutku pojavio se Petar Pan. Pobedio je kapetana Cuku u viteškoj borbi i oslobodio svoje prijatelje. Ostali gusari, izbezumljeni od straha, poskakali su u more ili pobegli u čamcima za spasavanje. Ura, povika Petar Pan. Gusarski brod je naš. U kom ćemo pravcu da plovimo? Upitaše dečaci. Vreme je da se vratimo našim roditeljima, odlučila je Wendy. Ako želite da se vratite, krenimo onda ka vašoj kući, reče Petar Pan. Poželeli su da polete, pa su pomoću malo vilinske prašine i poleteli. Leteli su i leteli i stigli do kuće. Kroz otvoren prozor ušli su u sobu. Roditelji nisu verovali da su njihova deca putovala s Petrom Panom u nedođiju, ali Wendy, John i Michael nikad nisu zaboravili Petra Pana. Hvala, pogledajte još lepih bajki.